Zdravo svima. Dobrodošli u podcast Čitanje ustanane. Do sada smo imali priliku da ugostimo pesnika koji je nekada bio fudbaler, ali definitivno nismo imali priliku da ugostimo pesnika koji je i sada astrofizičar. Zato mi je neizmerna čast i zadovoljstvo da vam danas predstavim Marka Stalevskog i njegovu zbirku sveže izašlu iz štampe Tragovi kočenja. Marko, dobrodošao. Zdravo, hvala na pozivu. Nisam očekivao poziv ovako brzo posle izlaska zbirke. Da, doslovno sam te startovala na promociji tvoje zbirke da te pitam da nam budeš gost. Tako da mi je posebno drago što smo nekako maksimalno aktuelni. Sigurna sam naravno da te ovo doslovno svako pita, ali razumećeš da tvoja kombinacija nije uobičajena, pa samim tim nekako to pitanje je bilo za očekivati da ću ti postaviti. Dakle, kako od astrofizike dolazimo do poezije? Ne insinuiram da su nespojive stvari, ali nije baš onako kao svaki dan da vidiš tako nešto. Da, pa to i jeste pitanje sa kojim se često susrećem i bojim se da nemam odgovor ili bar nekompletan odgovor, jer ja prosto poeziji sam pristupio iz nekog potpuno drugog dela života, dakle nije proizašlo iz astrofizike. Pretpostavljam da je deo odgovora zbog toga što je, upravo zato što je astrofizika nešto čime se bavim svaki dan i za mene je to mnogo postalo, ti termini neki koji su sami po sebi vrlo poetski i romantizovani, za mene su postali nekako mnogo svakodnevniji. I nešto što bi možda meni bilo zanimljivo kao polazna tačka za poeziju, u astrofizici bojim se bilo bi previše hermetično za ostale. A kada si, što se kaže, primetio prve naznake interesovanja za poeziju? Prve naznake, pa ajde, sad teško je reći, ali prve naznake da bih možda želeo da se ozbiljno bavim time bilo je jedne noći kada smo kampovali sa društvom u Čileu u Andima. Tada svi su otišli na spavanje. Ja sam prosto noćna životinja, tako da uvek ostanem poslednji budan. Šetao sam tako malo po okolini tu pored Zalađenog jezera i iznad tog neverovatnog zvezdanog neba i kad sam se vratio u šator, zapisao sam nekoliko stihova koji su mi tako došli i onda me to povuklo i ostao sam budan do 5 ujutru dok nisam zapisao tu celu pesmu i posle toga sam rekao ok, možda tu ima nečega. Ali odmah si, dakle, se artikulisao ono što si video i osjećao kroz poeziju, nije bila neka proza ili neke drugačije forme? Pa zapravo i jeste bila prvo proza, ali to sam više onako, mislim da je prava reč, piskarao nešto za sebe, ništa to onako nije bilo konkretizovano. Da, ali poeziji sam prvo pristupio onako sa ozbiljnijom namerom. Imajući to u vidu, nekako je očekivano, možda čak i to na prvu loptu, da ćemo se u tvojoj poeziji susresti sa mnogim pojmovima iz astrofizike. Međutim, to apsolutno ovde nije slučaj. Da, pa to je tačno. Evo, zapravo baš pre nedelju dana kolega, jedan koji se bavi uređivanjem naučno-popularnog časopisa Vasiona, me je pitao da izdvojim nekoliko pesama za časopis, podrazumevajući da će to biti prepuno zvezda, planeta i tih prostranstava. I ja sam se zapravo prilično pomučio i mogao sam na kraju da izdvojim samo jednu koja predstavlja posvetu o jednom izvesnom teleskopu. U drugim pesmama se provlače još neki termini koji, ajde da kažem, su vezani za taj svet kao nek početni uslovi, Zenonovi paradoks i 7 strela vremena. Ali da, nikad me prosto nije privlačilo, nikad pesme nisu dolazile da pokriju tematski neki astronomski pojam, već se to nešto što se onako provlači i spontano preliva. Misli da ga obogati. Da. Ali baš si pomenuo tu pesmu koja je jedna koja se ističe. Ja sam na promociji, ako sam dobro razumela, to je posvećena teleskopu. Pa možeš da nam ispričaš malo više pozadinu te priče? Da, radi se o čuvenom, mislim, rekao bih čak kultnom radioteleskopu koji se nalazi, ili nalaze se njegove stacije dalje u Porto Riku, u mestu Arecibo, po kojem nosi ime.
Dakle, to je teleskop sa kojih je načinjen zaista veliki broj veoma važnih otkrića u astronomiji. Dugo je bio i najveći radioteleskop na svetu. I onda pre nekoliko godina dogodilo se to da je popustila konstrukcija koja je držala tu platformu sa instrumentima iznad tog radiotanjira i teleskop se urušio sam u sebe. I sad, mislim, to je bio veliki gubitak za astronomiju svakako, ali ono što je dalo posebnu dramatičnu notu tome jeste što postoje snimci s nadzornih kamera koji su zabeležili taj događaj iz više uglova i uopšte i fotografije sa lica mesta tog događaja onako deluju prilično dramatično i onda se razmišljalo da li ima smisla ulagati da se teleskop popravi, pa ispalo da je to preskupo, pa se sad razmatra da li da se pretvori u nekakav kao memorialni centar ili centar za posetioce. Ne znam dok se stiglo sa tome. U svakom slučaju, ja sam poželao kad se to dogodilo da napišem kao neku vrstu posvete tom teleskopu, ali nisam želeo da pesma bude zarobljena u nekom malom krugu od nekoliko desetina astronoma koliko nas ima u ovoj zemlji. Pa sam odlučio od samog starta da je postavim tako i da drugi mogu da pronađu nešto u njoj. Pa sam odlučio upravo da se glavni protagonista zbirke na neki način poistoveti sa teleskopom i da se njegovo emotivno stanje preslikava na taj trenutak urušavanja teleskopa. Pa ja moram da te zamolim da nam sada i pročitaš tu pesmu. Evo, izvoli. Zbogom, Arecibo. Onog leta kada si otišla, ostajao sam budan noćima, zurio u nebo, iscrtavao iz ohipse usamljenosti. Unosio tragove kočenja u mapu pogrešnih skretanja. Ali nisam te tražio. Ko bi te prepoznao među svim tim svicima, među svim tim tačkastim termonuklearnim pećima? Znao sam da te mogu naslutiti jedino radiotalasima, samo ako se pretvorim u 38.000 aluminijumskih ploča i smestim u dolinu između Portorikanskih brda. Urušio se kultni radioteleskop, lovac na pulsare i međugalaktičke šumove, povremeni statista hollywoodskih filmova. Popucali kablovi platforme iznad 305 metara širokog tanjira, ogledala dubokog svemira, ušne školjke Karipskog mora. Nije tačno da nikog nije bilo u trenutku kolapsa. Ona škripka na snimku nadzorne kamere bila je najava kidanja mojih nerava. Nije popustio gigantski metalni kostur. Moja je kičma pukla pod teretom dugih, teških noći. Pokušavam da umirim prijatelje, da im objasnim. Nikad nisam želeo kontrolisanu demontažu, da postanem poligon za šetnju vikend turista. Meni je mesto u poluizmišljenim sećanjima, uz legende o lutajućim šamanima. Greše kad kažu da je za sve kriv uragan Marija. Sećam se dobro svih prirodnih nepogoda. Samo jedna se tako zvala i bila je tek malo jača jesenja bura. Ona koja je odgovorna za ovo hoda kroz zidove, šalje šifrovane signale preko materskih radiostanica, ostavlja mi poruke na aerodrome i u lukama, doziva kroz maglu čileanskih vina, šapuće moje ime u japanskim zemdratovima. Dao bih da me ponovo razapnu između 3 betonska stuba, osluškivao komešanja na dugim talasima, tumačio zvučne potpise koraka, samo kad bih znao da se među njima krije još neka devetorepa nebeska lisica. Bravo. Sad, uzevši u obzir i naziv tvoje zbirke koja zove Tragovi kočenja, čitajući tvoje pesme da se često provlače gume, kočenja, krivine. Nekako sve me je to asociralo u stvari na neku brzinu kojom tvoj lik juri. Sad ne znam da li je pod jedan ta brzina tačna, da li sam lepo dobro pročitala. I ako jeste, čemu onda sve taj tvoj lik juri i da li uopšte uspeva u toj jurnjavi da nešto uhvati, da stigne? Uopšte može da
da uspeš? Da. Nisam siguran da je baš u pitanju brzina, mada, mislim, sasvim u redu da se tako tumači, ali definitivno juri, najpre beži od nečega, onda i juri ka nečemu i na kraju se nekako zaustavlja. To je još jedan razlog zašto zbirka nosi naziv Tragovi kočenja. Ta lutanja počinju, pa dobro, ima ih i pre ove pesme Zbogom Arecibo, ali najviše počinju zapravo to urušavanje teleskopa s kojim se on poistovećuje, jeste ono što ga podstiče na tu jurnjavu i lutanja. U potrazi mislim da u početku ni njemu samom nije jasno za čim. Ali dobro, na početku zbirke, ne samo nevezano za pesmu Arecibo, Zbogom Arecibo, nego i generalno ako uzmemo zbirku nekako kao celinu, da li i ti imaš osjećaj da tvoj lik nekako juri i traži nešto? Ne toliko da juri, više da luta za nečim i ide možda ka liticama pa izbegava te neke tragedije. To je još jedan razlog otkud tragovi kočenja. Da, pojavljuje se u jednoj pesmi, pitaće se zašto nije bilo tragova kočenja. Da. Ja bi voljela onda da sad pročitaš Najdosadniju smrt i Subotom ujutru. Najdosadnija smrt. Sve što je vredilo staje u kofu. Avionske karte, polaridis letovanja, ulaznice s koncerata nestaju u bledom plamenu. Oseka nam prepušta morsku travu i zalutale rakove. Prigodna scenografija za poslednje kadrove zajedničkog života. Dok se more smanjuje u retrovizoru, poželim da su komšije bar jednom pozvale policiju. Da imamo po neku ogrebotanu modricu kad izađemo pred sudiju. U glavi pravim skicu završne scene filma koji niko neće snimiti. Na izlazu s autoputa razvaljamo naplatnu rampu, odvezujemo pojaseve, pretičemo u krivinama. U novinama će se pitati zašto na litici nema tragova kočenja. Neće im pasti na pamet da su nepremostive razlike najdosadnija smrt. Subotom ujutru. Zaboravljam da sam bio drvo. Da su mi grane gorele i lišće nestajalo pod belim biljnim vlašima. Zaboravljam da sam iščupan da bi napravili mesto za prodavnicu suvenira pored autoputa. Zaboravljam da je samo jedan ostareli pas za mnom cvileo. Jedino znam da smo sve ovo već više puta proživeli. Odazivala si se na druga imena, govorila jezicima koje nisam razumeo, ali uvek sam te prepoznavao po mekom dodiru butina. Gotovo sve zaboravljam dok me dlanovima pozivaš da ostanem među njima. Pamtim samo izletanje u krivini, pluća puna vode, odraze podbolih lica u čekaonicama. Sećam se svih tih zajedničkih smrti i znam kako se sve ovo završava. Da, to su je možda i dve najdraže. A realno gledano najčešći motiv u tvojoj poeziji jesu upravo odnosi i odnos sa ženom. I to dosta onako analitički i često, ispravim ako grešim, onako psihoanalitički. Kako ti to sve vidiš i da li se slažeš sa mnom da je zapravo to centralna tema tvoje poezije, da su upravo ti odnosi? Jeste definitivno jedna od centralnih tema i to je, moram da kažem, bilo veliko iznenađenje za mene samog. Naime, kad sam počinjao da pišem poeziju, bio sam čvrsto odlučio da neću pisati ljubavne pesme, jer prosto svi pišu ljubavne pesme, to je toliko, da kažem, izlizana tema. Iako, sa strogo govoreći, ja bih rekao da imam svega nekoliko ljubavnih pesama, ostale svrstavam u postljubavne, ali sad to je možda... Postljubavne, duboko tragične. Da. Ali da, bio sam čvrsto odlučio kao da se neću baviti time, da ću tražiti neke zanimljivije teme, međutim nisam mogao da pobegnem od toga. Verovatno to delom govori nešto o meni samom. Sad ne ulazim u sopstvenu psihoanalizu,
Jednim delom je zato što sam, kada sam nekako, eto, počeo sa nekim od tih pesama, eto tako, više slučajno, kad sam ukačio taj fazon, prosto sam vidio da mi je bilo lako da pišem o tome. Kad imam muški lik i ženski lik, odmah je tu neka drama, zaplet i nekako ide to sve samo od sebe. Pa ja te apsolutno podržavam da nastaviš u tom pravcu, zato što mi se jako, jako dopadaju te i ljubavne i post-apokaliptično tragične pesme, ali s druge strane primećujem i neke druge teme koje su više vezane za putovanja, čini mi se. I da nekako i taj deo zbirke, drugi deo zbirke više asocira na to istog putovanja. Da, šta ti misliš o tome? Da, putovanja jesu jedna tema o kojoj sam zaista želeo da pišem. Ona su onako veliki deo mene i uopšte taj život u inostranstvu. Tako da to jeste nešto što sam želeo da prenesem. I sad opet nisam želeo da to bude hermetično. Očitao sam negde neku izjavu poznatog pisca, ne sjećam se koga. Svi vole da pričaju o svojim putovanjima, ali malo ko želi to da sluša. To je kao razgovor o sopstvenim snovima koji je relevantan za onoga ko priča, ali ne za onoga ko sluša. Tako da sam i tu želeo da kroz te, uslovno rečeno, putopisne pesme preslikam neka emotivna stanja sa kojima bi se i drugi mogli poistovetiti. I onda se tako, zapravo u nekom trenutku kad sam imao 20-ak i kusur pesama, bio sam na muci jer imao sam dve vrste pesama, jedne te postljubavne i druge putopisne i nisam video kako mogu da ih spojim jednu celinu. I onda se urušio resibo i on ih je sve povezao. Tada sam shvatio, dakle svi ti emotivni padovi, raskidi, rastanci, nestajanja mogu da budu uzrok urušavanja tog protagoniste, koji ga onda postiču na lutanja i kretanja gde traži zapravo kroz ta lutanja i jurnjavu u kaliticama proživlja na neki način sukob ili razrešava sukob sa samim sobom. Jel misliš da razrešava tvoj lik na kraju sukob sa samim sobom? Pa mislim da se na kraju nekako pomeri i prihvati, da. Dotakli smo se toga, ne mogu da ne popričamo i o tome da je zbirka nekako podeljena u 3 celine, iako je jedna celina faktički nosilac samo celine jedna pesma. Dakle, tu su meseci maj, avgust, maj konačno, avgust i oktobar iznenada. I čak ima i jedna pesma, nešto 14. terasa sa 14. sprata, tako nešto, koja je isto podeljena na ta 3 stiha. Pa zašto baš ti meseci? Da, za mene su to, pa nisu baš celine, jer kao što si rekla, oktobar iznenada na poslednja pesma u zbirci, za mene su to više kao neki prolog, intermezzo i epilog, koji treba da daju neku emotivnu boju tim pesmama koje dolaze pre njih i posle njih. Pa Maj je prosto, ta pesma onako daje neku notu optimizma, dakle to je kao neki lep početak, kao početak neke ljubavne vezbe kada je sve lepo. Onda stvari polako kreću naopako. Kreću se komplikuju. Da. I imamo avgust koji je onako, bar onako kako sam ga ja prikazao, prilično onako sumoran i težak, što je oslikava emotivno stanje lirskog subjekta u tom trenutku. Ili kako si ga nazvao na promociji? Lirski paćenik, da. Uvijek mi to lirski subjekat nekako zvuči malo pretencijozno. Da, tako da možemo da nastavimo sa lirskim paćenikom i ovde. Ili glavni paćenik, da. Glavni paćenik. I tako da je i avgust kao taj intermezzo onako prilično tu sumoran i težak, iako nije nužno kao mesec kao takav. I zatim oktobar iznenada koji pa daje neki nagoveštaj, dakle to jeste nagoveštaj zime, ali ono što sam želeo da asociram na tu je taj sredina oktobra gde obično imamo neki nalet lepog vremena, neko mini proleće od 2 nedelje. Da, ti si to lepo nazvao ovde post-punk letnja simfonija od 2 nedelje. Da, niko nas neće odbraniti od novembarske opsade, ali pred nama su još 2 nedelje letnje post-punk simfonije.
Dakle, što bi opet trebalo da slikava to mentalno stanje tog glavnog protagoniste, paćenika, koji je proživeo sve i svašta, ali sve na neki način i uspeo da osvesti mnogo stvari o sebi i sad zna da to nije kraj izazova, da ga čekaju novi izazovi, ali sada ulazi u te nove izazove sa nekom novom, možda ne snagom, ali staloženošću. I znanjem na kraju dana, iskustvom. Pa dobro, ali ta posljednja pesma nekako i pruža nadu, mislim, pruža neku utehu u stvari. Znaš, sad imamo još ove 2 nedelje. Da. Poslije da bude malo hladno i strašno i kišno i sve to, ali nekako i prolaznost, znaš, ciklusi su. Da. Došlo je ovo, sad će doći ovo drugo i proći će. Pa jeste, to sam i želeo. Nisam želeo da završi na noti kao happy enda, nego više sa nekim tim realnim shvatanjem. Stići će novi izazovi, novo teško vreme, ali bit će iza toga i maj ponovo, i avgust, i oktobar. Dobro, ja bih voljela sada da pročitaš baladu o nestajanju u 3 čina. Balada o nestajanju u 3 čina. Neonska zver u retrovizoru tonula ispod horizonta. 3 kafe, njeni nokti, zariveni u moju butinu, držali su me budnim. Rekla je da ima 6 godina kako je pobegla od kuće. Zamenila sunce za blesak farova, plesne cipele za čizme s visokim potpeticama. Aplauz za ritmične udare bedra o bedra u motelskim sobama. Na zamagljeni šofer šajbnama iscrtavala bi zvezdice. 2 ako je plate unapred, 3 ako je navuku za kosu, 4 ako je odvezu nazad do stajališta. 5 je dala samo jednom tipu. Tražio da ga zagrli čvrsto i plakao pola sata. Svet je strahovo od bliskog susreta s pomahnitelnim satelitom, a ona se bojala da će propustiti taj divni prasak. Išli smo za narandžastom tačkom na nebu i nagađali gde će se rascrtati po zemlji. Od uvek je želela da vidi kukuruzna polja u plamenu. Dok sam točio benzin, pitao sam se koliko obično potraju brakovi sklopljeni u Vegasu posle prvog zajedničkog doručka. Računao sam da su pred nama bar 3 puna rezervoara, ali nestala je već posle drugog. Nije bilo drugih vozila na vidiku, niti u ovoj pustari mogla da se sakrije. Ili mi se previđala u meskalinskoj rock baladi, ili se pretvorila u mapu na prednjem sedištu. Odlučio sam da se zaputim ka mestima zaokruženim karminom, iako sam znao da ona počinje tamo gde se ova karta završava. Ja bih ipak voljela za kraj da pročitaš još jednu pesmu koja je o tom, više tom postljubavnom, tragičnom. Zove se Bezbrižna poput nitretnog filma. Bezbrižna poput nitretnog filma. Ti si žena kosilica. Na kućnim žurkama skraćuješ prste mladićima koji ti govore o meditaciji i klimatskim promenama. Ti si žena lak za nokte. Prosipaš se nehotice po tuđim dnevnim sobama. Tvoji tragovi godinama ostaju na parketima i tepisima. Ti si žena ptica. Zavolećeš pograde s krovova. Grabit ćeš kandžama automobile svojih ljubavnika. Kao vrana orahe, puštati ih da se razbiju o tlo. Hvala ti, Marko, na ovom razgovoru. Nadam se da nije bilo strašno i da je bilo prijatno. Hvala ti mnogo na pozivu. Hvala i vama što ste ispratili još jednu epizodu čitanja Ustanane do kraja. Ostanite uz naše društvene mreže zato što ćemo vas uskoro obavestiti kada stiže nova epizoda. Pozdrav!